Danas je javno komunalno preduzeće Naš dom obogatilo svoj vozni park novim autopodizačem, odnosno samonakladačem. Direktor javnog komunalnog preduzeća Naš dom, Nebojša Smiljanić, tom prilikom je izjavio. Javno komunalno preduzeće Naš dom Apatin u svom poslovanju ima potrebe za dva ovakva vozila i desila se situacija da smo sredinom prošle godine bili primorani da predložimo jedno isto ovako vozilo, tačnije 26 godina staro, za rashodovanje. Bilo je nerentabilno prihvatiti ponudu za reparaciju šasije, motora i ostalih delova, te smo došli do ideje da nabavimo jedno novo ovako vozilo. Smiljanić ističe da se u poslovanju ovog preduzeća ovakva vozila koriste svakodnevno, pa će se ova investicija vredna gotovo 9 miliona dinara u najkraćem roku isplatiti. Osim toga, Smiljanić izdvaja najbitnije investicije u vozni park u prethodnih nekoliko godina. Nabavili smo dva nova autosmećara, jednu cisternu za odvoz komunalnog otpada, kamion kiper i radnu korpu sa platformom. Što se tiče planova za iduću godinu, u planu je najpre saniranje udarnih rupa na putevima već početkom proleća. Radit će se na fazi hladnog asfalta saniranja udarnih rupa. Prema već ustaljenoj praksi, sve se radi u komunikaciji sa osnivačem ovog preduzeća, lokalnom samoupravom opštine Apatin. Iz ovog javnog komunalnog preduzeća ističu da saradnja sa organima lokalne samouprave vodi ka dobrim i svrsishodnim rešenjima.